Uspešna kontraofanziva ruske vojske u Harkovskoj oblasti paralelno sa neuspešnom ofanzivom oružanih snaga Ukrajine na Zaporožju biće stravičan udarac za vlast u Kijevu, ocenio je penzionisani pukovnik marinaca američke vojske Mark Kancijan u intervju za The Hill. Ako Rusi uspeju na Severnom frontu, biće to važan događaj, upozorio je. Prema njegovim rečima, u slučaju da Harkovska oblast pređe pod kontrolu ruske vojske, to će biti ozbiljan udarac za ukrajinske trupe i razočaraće zapadne partnere Kijeva. Dodatno je naglasio i upozorio. Prelazak teritorije oko Harkova pod kontrolu oružanih snaga Ruske Federacije biće najveći neuspeh oružanih snaga Ukrajine.